da su Marko Janjušević i Ana Korać imali seksualni odnos? Ne, to nisam rekla. I da za uzvrat dobiješ... Samo trenutak. I da za uzvrat od drveta mudrosti dobiješ spot. Da sam rekla da su Janjuš i Ana imali seksualni odnos, to nije tačno. Oj, dobro večer, Sidora, pre svega. Dobro večer svim u studiju, svim gledalcima. To nisu bile moje izgovorene reči. Ja sam ovako rekla drvetu da sam pre par nedelja videla da se Janjuš spušta niz stepenice. Nakon 10 minuta sam videla Anu koja dolazi, a da su imali seksualni odnos, to nisam izgovorila. To je bila moja tajna i to je to. Eto. A spuštali su se niz stepenice da bi radili šta? Ja ne znam šta su radili, ja nisam bila gore, znači da, ja sam samo rekla, gore, prvo je Saška to rekla meni, Saška, sad ti verujem i kad čujem još Teodoru, Janjuš zato je htio da preskoči ogradu kad je bio tek za luce trako raspada. Onda je došlo, ja sam ovako, to je jedina prvo. Ako ćete mi lepo na miću od blata, zapamtite, od blata ćete da me pravite. Hvala. Jel mogu sad ja? Ja sam čekala da me pitate ovo. Teodora govori istinu, ja Teodori verujem. Ja sam čekala da... Teodora kad imala seks, imao je seks. Jel može samo, molim vas. Znači, ja sam čekala da me ovo pitate, da pre svega objasnim i ovde ovim ljudima. Anđelo je imao potrebu da se obrati Janjušu pre svega ovoga. Rekao mu je šta sam ja rekla kao tajnu. Jer može tišina, znači, ajde. Hvala. Znači, to je bila jedina tajna koju sam ja znala. Zaista se ne bavim ovde ljudima. Imala sam tu priliku da vidim nešto što... Što je meni bilo čudno i onako... Miki, ovo što sam rekla da ste imali seksualni odnos, već svi znamo... Pa to i želim da kažem, što svi čute, ili govore sa strane, mislim da to uopšte nije tajna, to je jeste, ali javna tajna. E, mogu ja da kažem nešto? Da mi nije pozdrav, ja bih rekao. A otkud vi znate da tako nema skrivena kamera? Sačekaj, ovo ljudi uopšte nije bilo pitanje seksualne. Objasniš ljudima, alo, stani. Znači ja seks ničem spominjala, niti bi u životu to spomenula. Ni zbog čega ovdje... Pa ne može odnosno... Boli me ovo šta nisi, to mozgovi ta, neki, spominji se tako nešto. Hvala, bravo. Pa eto, vi povici, ne znam zašto povici šta je. Zato što je gledaš, zato što vidite čim se kao ja. A svi čujete ovdje. Za drugari. Za drugari. Anđelo. Prvo, ja sam bio kod drveta mudrosti i zamolio sam opet za taj spot. Ona je rekao da otkrijem tajnu. Ja sam rekao da stvarno ne znam nijednu tajnu u ovoj kući, odnosno da znam jednu koju su mi rekla da je vratno glupost, da je MC Alex ukrala Marku Mirkoviću 1000 dinara. Naravno, to je bila glupost. Posle toga ja sam rekao da stvarno ne znam i ako mogu da pitam Teodoru, da ona nešto kaže. Prvo je rekao... Čekaj, Drvo rekao, pozovi Teodoru slobodno, ja sam je pozvao i ona je ovako ovim rečima krenula i rekla je, pre nekoliko nedelja ja sam videla da Janjuš izlazi iz stepenice, posle 10 minuta je sišla za njim Ana. Ja ne znam i rekla je, da, onda je Drvo rekla, a šta je bilo, ona je rekla, da li je bilo nešto, ona je rekla, možda je bio poljubac, možda nije, ja ne znam. Znači, seks nije spomenut, seks to ono su nisu spomenuti, to vrlo dobro znaš. Ali nije rekla da je bio poljubac. Možda je bio, pa dobro, možda je bio. Nije morala uopšte da to kaže.